klub kadetskoj konkurenciji, Nemanja Eljuga, košarkaški klub Pirot. Košarkaši su trenutno verovatno najuspešnija ekipna, najuspešniji klub u ekipnoj konkurenciji. Nemanja Eljuga, kažu, jedan od najvećih talenata, gužve dok se probije, eto, Čkafić je igrao košarku, nagrada za Nemanju Eljuga. A i pirotska odbojka napreduje, pa mi pozivamo Mašu Stanković iz ženskog odbojkaškog kluba. Iz ženskog kluba Pirosi, prošle godine je bila pionirska reprezentativka Srbije, naravno već u prvom timu, kažu, veliki talenat, to treba da dokaže na terenu. Nastavljamo sa odbojkom, Predrag Branković, odbojkaški klub Pirot. Predragi, već u prvom timu odbojkaši Pirota su se konsolidovali, klub lepe tradicije, trenutno su drugi u drugoj ligi i samo neka tako nastave, kažu da imaju talentovanu generaciju. Još jedan dokaz da klub Stara planina jako, jako dobro radi, s obzirom da još jedna nagrada ide Dini Panić iz ovog kluba. Vidili ste i na onom filmu snowboard, sjajna sezona za ski snowboard, klub Stara planina drugu ili treću godinu zastupno su među 10 najboljih klubova u zemlji i eto, zasluženo priznanje i za Dim. A i direktor sportskog centra ne treba da brine za budućnost karate kluba Proleter, s obzirom da sledeća nagrada ide Dimitriju Đorđeviću. Ako ne pređe na košarku, Dimitrije Đorđević ima... Nikola ima dobre izglede u karateu, reprezentativac je naše zemlje, kadetski reprezentativac, osvajač medalja na brojnim takmičenjima u zemlji i u stranstvu. Da, ako ne pređe na košarku, bit će svašta. I poslednja nagrada u ovoj konkurenciji, kao što smo rekli, judo klub Ipon zaista sjajno radi, što su brojne medalje to i pokazale. Sofija Jovičić dobija nagradu. Već nekoliko godina, pa ja bih rekao perjanica judo kluba Ipon 010, čekamo još samo tu medalju sa državnog prvenstva.